Doktorka Marija Zraković, direktor kliničkog bolničkog centra Bežanijska kosa, ovoga jutra sa nama. Doktorka, dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam na vremenu u ovom trenutku kada ste ili ovde kod nas da informišete javnost ili ste u bolnici. Dakle, posao 024. Evo, najsad i stručno lice da prokomentariše vakcina za građanje u martu, štiti od korona 90%, to je Pfizerova vakcina zajedno sa nemačkom kompanijom. Ovde ima informacija o Sputniku 5 ili Sputniku V u Rusiji. Evo sada onda kaže lažni lekovi protiv korone mogu da vas ubiju. Vakcina u masovnom upotrebi sredinom 2021. Dobro, lako je nama, nadri lekarima i novinarima, da to komentarišemo. Vi, lekari, nemate vakcinu. Željno iščekujete da se to stvarno i dogodi. Nego se borite ovako kako jeste sa najtežom bolešću. Pa sve ste rekli, nama je još teže da komentarišemo te podatke o vakcini, zato što ih mi zapravo nemamo nikakve javno dostupne još uvek podatke. Očigledno da se ceo svet nalazi u trci za vakcinom, kao što su nekad bile sve sile zainteresovane ko će prvi izaći na mesec, popeti se na mesec ili kao što je bila trka za atomskom bombom u Drugom svetskom ratu, jel? Sad je ta trka na globalnom nivou prebačena ko će dobiti vakcinu. Evo, prijatelji Švedske mi se javlja. Počela vakcinacija, švedska vakcina, bolja od svih i američkih i francuskih i nemačkih i ruskih i kineskih. Kažu, počinje vakcinacija iduće nedelje. Sad ja ne znam da li je to istina. Kaže, 500 miliona rade za Evropu. Ali to je zaista trka, ne zna se koja će zemlja. Ti si veleposednik jedne tajne koju još nismo čitali u novinama, da Kina već odavno ima tu vakcinu, možda nekoliko godina, da je vakcinisala celu Kinu i kad je počela vakcinacija Wuhana, izbjela je koronavirus. Ej, gde si ti to čitala? To su priče, nigde nisam čitala, to su priče koje ste i vi čuli, mislim, to je sve na bazi spekulacije. Mi sada u ovom trenutku, uvek kad je, znate kako, uvek kad je neka teška situacija za koju nemate rešenje, mi realno u ovom trenutku nemamo rešenje da sprečimo da se 100% neko zaštiti od dobijanja korone. Mi možemo da damo mere, preporuke i tako dalje, da te maske, videli ste, ako jedan nosi masku ovoliko je procenat, ako oboje nose masku, onda 90% zaštita, ali mi realno najbolja zaštita je vakcina i vi znate da je i variola vera u stvari i velike boginje su iskorenjene. Kao i tuberkuloza kad je pronađena. Tuberkuloza nije iskorenjena i u našoj zemlji se i dalje vrši vakcinacija normalno protiv TBC-a. Vi imate neke zemlje u svetu koje ne rade tu vakcinaciju i sada čak imate različite radove i studije koje pokazuju da svako dizanje imuniteta, znači svaka vakcinacija podiže imunitet i stvara te neke unakrsne imunitete. Već je objavljeno kod nas da BCG vakcina je veoma korisna za korona. Pa jeste, mi smo to videli, ali ona je možda minimalno diže imunitet, ali ona nikako ne daje zaštitu i mislim... Evo, mi ovde sve vakcine, i Pfizerova, i Sputnik 5, evo, i engleska vakcina, evo, ruska vakcina, sve vakcine pratimo. Ali u iščekivanju svih tih vakcina i njihovih zapravo dejstava... Kako se leči korona? Mi imamo situaciju da u ovom trenutku imamo, kako kažu iz kriznog štaba i ministar Lončar je rekao, skoro 90% popunjenosti kapaciteta. Nažalost, dakle, došli smo do tog nekog pika ili nadamo se bar da jesmo, da neće ići preko toga, ali zaista imamo jako lošu situaciju. Mi se nadamo da nećemo ići preko toga, ali mi zapravo prvo ne znamo koliko ćemo imati novog zaražavanja. Mi još uvek imamo kapacitete i svakog pacijenta koji je bio za hospitalizaciju. Mi smo hospitalizovali, odnosno deo lečenja. Kako se korona leči? Korona se leči prvo ranom dijagnostikom. Mora da se na vreme postavi dijagnoza korone. Znači da dođu, kad su prvi simptomi, dok su na nivou prehlade i gripa. Kad dođu na nivou svoje zapaljenja pluća, oni su opasni.
Zapaljenje pluća je već izuzetno visok stepen i zahteva hospitalizaciju. Znači, nijedno zapaljenje pluća nikada nismo vratili kući da se leči zbog toga što... Znači, to su respiratori i kiseonik. To je kiseonik. Respiratori su za najteže pacijente. Respiratori su u stvari za fazu kada pluća ne mogu da rade samostalno, kada je pacijent već iscrpljen teškim disanjem, tu se angažuje celokupna muskulatura, vi kad gledate te ljude, oni dišu stomakom, grudnim košem. To je jedan ogroman rad u nivou, kao da ste nekog stavili da ceo dan kopa. To je toliki rad organizma i naravno da to većina ljudi koja nema tu mišićnu masu ne može da izdrži završi na respiratoru. Zbog toga mi ne možemo da kažemo taj stadijum je u tom stadijumu svako će ići na respirator. Neko ko je slabiji, istrošen organizam, ima manju mišićnu masu, on će prestići na respirator. Za razliku, mi smo imali sportiste, imali smo vrlo jake ljude koji su imali i tekako ogromna zapaljenja pluća, ali pošto su imali dobru mišićnu masu i dobru kondiciju, oni su to preboleli i nisu otišli na respirator. Uvijek je bolje ne otići dok god možete. Ali naravno, još veća je greška ako je pacijent za respirator čekati nešto. Nema tu čekanja. A, doktorka, da li sada, evo, posle ovoliko vremena koliko smo upoznati sa koronom i koliko ste i pacijenata izlečili. Dakle, sad mi govorimo o broju novozaraženih, ali veliki, veliki broj je oni koji su sve to pregurali da se sada dobro osjećaju i da su otpušteni iz bolnice. Da li postoji neki kritičan dan kada se mogu očekivati neke, uslovno rečeno, promene? Govorilo se da li 7. ili 9. dan neko ko je pozitivan na koronavirus, ko se osjeća dobro, da na jednom preko noći se nešto dogodi i da krene napad... Pa jeste. Da će izaći iz bolnice, testiranje. Jeste, to ste dobro rekli. I tako krene u vrtlog. Samo na jednom se nešto dobiju. Znate kako, ljudi kada dobiju koronu, dobiju pozitivan test, to je ogroman šok. Onda vi shvatite, pa jeste, osjećam se malo loše, ali to je kao običan grip, ja ću da ležim. Negde oko 7. dana dolazi do maksimuma razvoja bolesti i maksimalnog imunološkog odgovora organizma. Taj odgovor je obično 7., ali nekada bude do 12. dana. Mi znamo ko je 12. dan dobro, on će biti dobro. Mi tu nemamo... Ne može on 12. 15. dana da mu se pogorša situacija. To je vrlo retko. U medicini sve može. Ako je već izdržao 2 nedelje. Ako je izdržao 2 nedelje, onda, evo da kažem, ima 1% rizika da se pogorša. Da je dobio borbu sa koronom. Da, ako je izdržao 2 nedelje i ima dobru situaciju, 1% je rizik. I zato je izolacija 2 nedelje... Ne, izolacija je iz drugog razloga. Mi tražimo izolaciju kod pacijenata zbog toga što je 2 nedelje inkubacioni period, pa mi računamo, znači period dok se ne pojavi korona. A mi jako dobro znamo da je pacijent zarazan nekoliko dana pre pojave korone. Ako mi pacijenta ne izolujemo, ali to dosta zavisi i od osobe, jer mi izolujemo, jako je bitno da neko bude svestan. Zašto on mora biti izolovan? Da ne kaže, jo, pa meni ništa nije, sad su me oni izolovali, i sad traže, jel, od mene nešto što je nerealno. Ne, nikako. Apsolutno, negde pred izbijanje temperature, neko nema temperaturu, neko ima samo jezive bolove po mišićima, neku jezu, drhtavicu, nosiće se dobro. A je moguće sa 37, sa 5, 37, da moguće, da imaju koronu? Kako da ne, moguće. Neki put temperatura je samo marker imunološkog odgovora. Mi nemamo isti imunološki odgovor. Mi nekad imamo ljude koji imaju loš imunološki odgovor, koji su stari, iscrpljeni, koji uopšte nemaju temperaturu. To je retko, ali imamo. Ali imaju obostranu pneumoniju i vrlo tešku formu korone. I zbog toga je bitno, mi uvek kažemo da pacijent dođe da se pregleda i taj pregled ima neki svoj, da kažem, kako da kažem, pravilo, a to je da se pacijent pregleda, uzme se anamneza, da se obavezno uradi krvna slika, mi tu gledamo bela krvna zrnca, nivo zapaljenja u krvi i tako dalje, i da se slikaju pluća. A doktorka, kada se uradi analiza krvi, da li se po tim rezultatima suštinski može razlikovati sad ovaj sezonski grip od potencijalnog zaražavanja? Jer ispada da niko nije bolestan od sezonskog gripa, očekivalo se ukrštanje sezonskog gripa. A pritom je trenutno je... Mi još uvek očekujemo. Mi još nismo došli do udara sezonskog gripa i to će se sigurno desiti. Dobro, neki kažu korona pobedila sezonski grip.
Pa, nažalost, u crnim brojkama u ovom trenutku jeste pobedila, ali vidite, to ne znači da neće biti i udara sezonskog gripa. Mi imamo masu ljudi koji sada imaju smanjen imunitet. Da, ali za sezonski grip ima vakcin. Da, i jako je dobro ko se vakcinisao, ako nije, da kažemo da je vrlo bitno da se vakcinišu ljudi. A ima i naša vakcina i ljudi više veruju u Torlakovu vakcinu nego u bilo koju. Torlak je jedna izvanredna kuća, vi znate da je jedna od najvećih kapitala stare Jugoslavije, a sada Srbije, bio Torlak. Jer to je Torlak, znate, nemaju sve zemlje tako institut za imunologiju, virusologiju Torlak. Ima ga Srbija i uspela da ga održi i to je jedna velika naša strateška prednost. Iako su neki teli da ga prodaju, da prave zgradu. Pa dobro. Da li može po rezultatima krvi da se vidi razlika? To sam samo važna. Da vam kažem, mi možemo da naslutimo sa velikom verovatnoćom da kažemo ja ovo dosta liči na koronu, ali mi to ne možemo nikada napravimo tako da kažem jasnu granicu zbog toga što je korona u stvari u krvi, u početku. Ne daje tako jasne simptome. Kada korona uzme malo jer ima prvo korone u krvi pre PCR pozitivnog testa. Mislila sam korona u rezultatima krvi, kako se ogleda. A da li ima? Pa znate šta? Neko, vi imate 7-9% svetske populacije, znači objavljeno, na svetskom nivou, koja ima negativan PCR test. Šta to znači? Pa može znači da PCR test nije dobro uzet, a može znači da je PCR dobro uzet, ali nema replikacije virusa u grlu i u nosu, odakle vadimo, ali ta osoba, znači, već je taj virus išao u krv, vezao se za eritrocite, on se vezuje. Mi danas znamo da je to izuzetno zao virus, zbog toga što se on vezuje za takozvane endotelne ćelije. Endotelne ćelije, da objasnimo, to su ćelije u krvnim sudovima, su unutrašnje strane krvnog suda, a vi znate da krvni sudovi postoje u svakom organu i zbog toga jeste da ide kao zapaljenje pluća, ali zato napada srce, zato napada mozak, zato napada jetru. Mi smo imali nekoliko slučajeva vrlo teških otkazivanja jetre zbog korone, gde je jetra bila tako target organ za koronu. E sad, to je individualno. To je individualno i o tome smo sada i čitali da svako ima neku svoju slabu tačku i da shodno tome i kažu da hronični bolesnici nekih bolesti, da to bude zapravo meta, da li su to bubrezi, da li je to jetra, da li su to pluća, da je to nešto što čovek već možda ima neki problem sa tim. Ne, to je ta priča da ljudi ne umiru od korona, nego sa koronom od svojih bolesti. To je... Pa jeste, ali veliki broj tih ljudi bi u stvari ne bi preminuo da nije dobio koronu. Znači, imamo mi dosta hroničnih pacijenata koje mi lečimo, jel tako? Oni zaista umru od otkazivanja nekog organa, na primjer, s kojim se muče godinama. Ali se to ne bi desilo da nije došla korona i udarila na onaj minimalni potencijal koji njemu bio dovoljan da on čovjek živi i radi. I da leči to nešto svoje. Tako je, i dobio bi lekove, ali u ovom trenutku kad ona naleti, onda je tu veliki problem, jer upravo vidite da u stvari šta je nama pokazatelj? Deca najlakše prebole koronu, zato što deca imaju imunitet koji najviše reaguje. Taj imuni odgovor je kod dece vrlo brz i oni odmah reaguju. Odmah vi znate da deca reaguju sa ogromnim brojem belih krvnih zrnaca koje odjednom uleću u krv. A mi kako starimo, nama je taj odgovor u jednom trenutku ubacivanja novih krvnih zrnaca iz kostne srži, u stvari usporen, i tu korona dobija bitku, jer najviše dobija kod iscrpljenih ljudi i starijih ljudi koji nemaju brz odgovor imunog sistema tih belih krvnih zrnaca. To je jedan ogroman rat između belih krvnih zrnaca, posebno klase limfocita i tog virusa. Ko pretegne, tako ide klinička slika. I dakle, to je razlog zašto prilikom vađenja krvi i ti rezultati mogu biti preduslov za testiranje ili netestiranje. Dakle, tu se može zapravo i videti trenutno stanje, da li ima žarište, da li je neki drugi problem. Ali moram da kažem, danas je preporuka i apsolutno je stav struke da se svi moraju testirati. Znači, velika je greška čekati da li su rezultati krvi indikativni, da se neko testira. Svako ko ima simptome mora da se testira. Koji je put? Prvo testiranje, pa analiza krvi. Onda preporučuje se snimanje pluća. To je treća faza.
Pa da vam kažem, kod nas recimo u našoj ambulanti u istom aktu se sve radi. Znači pacijent je došao, ima visoko suspektnu kliničku sliku korone. Znači sve njemu uradite i jedno, drugo, treće. Da, i tako i u drugim ambulantama. Uradi se krv, uradi se snimak pluća i pacijent se testira. Ako ima pozitivan test, znači kada dođe, sada test dođe jako brzo, za 24 sata mi znamo kliničku sliku, znači mi onda pacijenta ponovo evaluiramo i vidimo da li on može da ide kod kući da se leči. Masa ljudi želi da ide kod kuće, ali ne mogu svi kod kuće. Ali ako je on težak, normalno mora da uđe u bolnicu. Postoji jedan deo pacijenata koji dođe sa jako teškim kliničkim slikama, koji ima suspektne, znači početno zapaljenje pluća, na snimku pluća, a to zapaljenje pluća u koronu je specifično, ono se vrlo teško vidi, znači snimku pluća, ali ako ima jako izraženu kliničku sliku, znači mi uradimo hitan skener. Skener pokazuje neke promene koje se zovu promene tipa mlečnog stakla. To su jedinstvene promene na skeneru i mi onda znamo da mi imamo koronu i nama tada PCR test ne treba jer mi imamo kliničku sliku. Mi ga naravno radimo, ali čak i ako dođe negativan PCR test, jel taj pacijent je u onih 7-9%. A vi znate da ima koronu? Mi znamo da ima koronu i mi odmah ga lečimo i dajemo terapiju, a za koronu je najbitnije da se odmah uključi terapija, da pacijent bude vrlo disciplinovan, kao i u svakom oboljenju, da imate dobar kontakt sa doktorom i ono što vam je on rekao, da to shvatite najozbiljnije i sprovedete. I naravno te kontrole. To uvek kažemo, znači ako nekog pustimo da ide kući, mi kažemo dobro, ali za dva dana dođite, vidjet ćemo, možda ćete biti dobro. Ako klinička slika vidimo kreće da se pogoršava, on ostaje u bolnici. Ali čovjek ima dva negativna PCR testa i računa se da je se izborio skoro. Ne radi se čak više. Sad se ne radi ni jedan, a kamoli dva. Sada to je preporuka, kako su nam rekli, da ne mora sada da se radi uopšte, nego posle 14 dana ti si slobodan da živiš, idi samo u dom zdravlja, uzmi doznake za bolovanje, zaključaš i vrati se na posao. Međutim, ljudi izlaze od korone, priču narušeno. Je li to tačno što sam rekla sada? Mi posle 14 dana upućujemo da se uradi kontrolni PCR, da vam kažem. Mada su nama kolege iz Italije kad su došli, oni su imali veliku, oni su pisali na otpusnim listama kod PCR pozitivnih pacijenata nikada više ne raditi PCR test. Zašto su to pisali? Oni su smatrali da ne treba da se radi i to je bio njihov doktrinarni stav. Sad vi vreme će da pokaže, mislim, ko je upravo, ali vi vidite imate jednu Italiju. Mi dalje sprovodimo to i mi upućujemo pacijente na kontrolu, a onda posle 14 dana idu uradi ponovo test. Većina ljudi posle korone osjeća određenu melaksalost. Ali ja moram da vam kažem, recimo, juče se kod nas vratila na posao jedna divna mlada devojka koja je bila među najboljim studentima. Zove se, dobro neću reći kako se zove zbog privatnosti, ali taj njen svetao primjer, ona je preležala koronu. Ja je vidim na poslu i pitam, pa zašto si se vratila, ti si izašla iz bolnice pre 10 dana. Ona mi kaže, pa ja želim da radim, ja moram da se borim. Kako se osjećaš? Ne osjećam se baš najbolje. Osjećam i dalje zamor povremeno, ali ja želim da radim. Znači, to zavisi malo i od čoveka. Naravno da se mi kao kolege trudimo da pomognemo, jer ipak je tu smanjen imunitet. Ali tu je nešto jako bitno, ta psihička komponenta kod ljudi. Znači, sve nama u životu ide iz glave i dobre i loše stvari. Vi znate da je i karcinom, u krajnjem slučaju, kažu, to je oboljenje koje ima dosta veze sa tom osovinom moždanom i tim osjećanjima. Jako je bitno da se čovjek ne preda. Veliki su udari koji idu sa koronom. Znači, ljudi koji su ušli u bolnicu, oni su se susreli sa smrću. Taj osjećaj susreta smrti da vi znate da ste u trenutku prošli dobro, ali da ste mogli da prođete sasvim drugačije, stvara određenu, da kažem, dozu straha, na neki način vas menja, ali ono što je bitno, svako od nas koji je to prelažao kaže, hvala Bogu što sam dobro prošao, idemo dalje. Još jedna epizoda u životu, milion će ih biti. Ali mnogi zemljama se savjetuje lekarima, bolestima od korone, da ostanu u bolnici i da leče pacijenta.
To je zato što je prebukiranost i zato što nemaju ljude. Da vam kažem, kad imate koronu, to je oboljenje gde... Jer kaže, tamo su svi bolesni od korone, pa ne možda mu prenese. Rekli su oni koji se dobro osjećaju, koji mogu da stoje na nogama, bukvalno sa tim rečima, ko može... Da, kad mogu da ustanu, neka leče. Neka leče. Nažalost, to je jeziva... Jezive okolnosti. Da vam kažem, mi kao zdravstveni radnici... Ti koja si sa čitavom porodicom imala koronu i to dva puta. Ja nisam znala da je imam, pa sam na nogama radila. Jer je bio stalno, mislim, negativan PCR, ali bilo mi je teško. Normalno. Pa vidite, to ne treba ni od koga zahtevati. Neko može ovako i onako, mi recimo samo imali smo kolegu koji ležao. Prvo, ti si radila, prvo jer tad nisi znala. Imala si negativan test. Imala sam dva puta negativno, ne jedno. Ali osjećaj i je govorio drugačije, jel da? Pa ja sam videla da imam neku virusnu infekciju, ali sam ja normalno nosila i maske i sve. Sam videla da se osjećam dobro, ali ja nisam spavala po 20 sati, pa sam mislila možda i zbog toga, jer mi smo tada bili u najvećem. Da, vi to ne možete baš da razlučite, na svu sreću. A onda si videla koji je pao u krevet, da ne može da ustane. Da, apsolutno. Da vam kažem, mi smo sada imali, recimo, mi smo imali jednog divnog kolegu koji je imao koronu i ležao je kod nas i on je, čim je bio bolje 3-4 dana, on je ustao, napravio vizitu i zvao mi, kaže, direktorka, ja sam napravio vizitu. Ja kažem, zašto si to radio? Da, on kaže, morao sam da ih obiđem, da bude kolegama lakše. I to su neki svetli primjeri, ali to ne treba u suštini zahtevati od ljudi. Normalno, to nije da, svako ima pravo da se leči po standardima, a standard lečenja korone... I lekari imaju pravo da se leči. I lekari su živi ljudi, lekari i medicinske sestre, ali prosto da vam kažem, ako se savjetuje mirovanje, ako se savjetuje da maksimalno se štedite, da se ne preopterećujete, svako preopterećenje pogoršava imunni odgovor, onda to tako treba i raditi. Hajte ovako da negde i zaključimo, dakle, da mnogo zavisi od našeg stava i čak i u razgovoru sa osobama koje su saznale da jesu pozitivne na koronavirus. Kaže, tog trenutka kad sam saznala, onda sam osjetila bol u grudima i nisam mogla da dišem dobro. Ali, kaže, to je sigurno malo panika. Dakle, onda nekako sami sebi dodamo simptome koje idu s koronu, kojima mi pričamo stalno. Dakle, mora se pozitivno gledati, moramo biti obazirivi, moramo nositi maske, distanca. Dobro, ima dosta uobraženih bolesnika od korone, jer ima ljudi, mislim da je pitanje časti da imaju koronu. Kako da ih... Ne da obogdiko me tu čast. Ja zaista ne znam to da vam kažem. Ne, ja i poznajem, dosta. Da, eto, to su vaše iskustva, ali dobro. S obzirom koliko ljudi je imalo koronu i zaraženo, nema malo, ali opet treba da vam kažem, treba verovati u mere zaštite. Moram da vam kažem da veliki broj naših medicinskih radnika, najveći broj naših medicinskih radnika, je u stvari u kontaktu u našoj bolnici sa pacijentima s koronom neprekidnom. Znači, to je kontakt vrlo blizak. Pacijenti se intubiraju, vade se krvi, prilazi se, da, ali oni nisu se zarazili. Znači, jasno je da tu kad neko kaže, pa ja moramo svi da se zarazimo, to nije tačno. Ne moramo svi da se zarazimo i ne smemo svi da se zarazimo. Ako maksimalno te mere prevencije, evo vidite kako ljudi ulaze, mi kad uđemo videli ste kako izgledamo. Ali ako imate i maske i vizir i ako sprovedete te mere adekvatnog skidanja opreme, jer nama je objašnjeno da medicinski radnici Italijani su pokazali prvi, najviše su se zaražavali kad su skidali opremu, zato što se uhvatite za oko. Zato je sad savet da se ne nose rukavice, a ranije je bilo da se nose rukavice. Samo da peremo ruke što više. Pa da, rukavicu kad nosite, vi sad mislite da one ulazi preko ruke. Ne, on ne ulazi preko ruke. Sada da vi štitite ruke, ali vi ćete tom rukavicom uhvatiti se za oko, uhvatiti se za nos, tu su ulazni putevi. I kad skidamo rukavice... Kad skidate rukavice isto, onda prati ruke, zaista je sada normalno, ako ste u takvoj sredini gde je sve korona, kao što smo mi na radnom mestu, kod nas je sve korona kad uđete od vazduha koji dišete, do svega što ste pipnuli, to ne smije izaći nigde iz crvene zone, ali morate da imate rukavice, jer ukoliko biste neprekidno prali ruke, onda bi koža bila kompletno uništena. Ali naravno da mi kad skinemo dva para rukavica, prvo što mora da uradimo sa ta dva para rukavica kad smo skinuli, mi moramo oprati ruke temeljno.
Znači, tu nema alternative za pranje ruku. Doktorka, hvala vam najlepše. Hvala vam na svim informacijama i nadamo se da smo zaista dostigli taj pik. Ako možemo za početak da se nadamo, ali moramo da radimo na tome da to tako i bude i da vam poželimo što manje posljedice, što pre izborimo sa svim ovim. Hvala vam puno. Hvala na pozivu.